Ministarstvo zaštite životne sredine u februaru uputilo poziv svim lokalnim samoupravama da dostave podatke o potrebama za opremu za sakupljanje otpada. Javno komunalno preduzeće komunalne službe je dostavilo svoje potrebe i na osnovu tih potreba grad Požarevac je dobio, to jest komunalne službe su dobile 120 kontejnera od 1,1 kubik i 130 kanti od 240 litara. Ovim putem se zahvaljujemo Ministarstvu zaštite životne sredine i ministarki Ireni Vujović na ukazanoj inicijativi da se komunalne službe i u stvari komunalna delatnost unapredi. Ova donacija je veoma bitna gradu Požarevcu, ali prvenstveno javnom komunalnom preduzeću, jer ove kontejnere ćemo iskoristiti za zamenu dotrajalih i starih kontejnera u gradu. Takođe se nadamo na ovoj saradnji sa ministarstvom i očekujemo je. Kao što je već Vesna rekla, grad Požarevac u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem komunalne službe javio se na javni poziv Ministarstva zaštite životne sredine i tom prilikom dobili smo 120 kontejnera plastičnih zapremene 1,1 metar kubni i 131 kantu zapremene 240 litara. Ovo je nama vrlo značajno kako za zaposlene u javnom komunalnom preduzeću, tako i za opštu higijenu u gradu Požarevcu. Ovom prilikom bih takođe hteo da se zahvalim Ministarstvu zaštite životne sredine, ministarki Ireni Vujović, jer su prepoznali značaj ovog svega. Takođe, mogu da kažem da grad Požarevac na čelu sa gradonačelnikom veoma prepoznaje značaj javnog komunalnog preduzeća komunalne službe. Mogu slobodno da kažem da je to preduzeće ogledalo grada Požarevca, jer od njih najviše zavisi higijena u gradu, pa smo iz tog razloga samo u ovoj godini za javno komunalno preduzeće iz budžeta opredelili sredstvo u iznosu od 148 miliona dinara. Ovo ćemo sigurno i da nastavimo u skladu sa potrebama i grada i komunalnog preduzeća, jer je nama veoma značajno održavanje higijene u gradu, ali i uslovi rada svih zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću komunalne službe.